Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Zdravo, zdravo klinci. Joj, da vidimo šta ima unutra. No, šta je to, neke zvezdice? Ne vidim dobro. Izgleda da je kao neka elisa od helikoptera. Jo, šta li je to? Da vidim kako se to sastavlja. Da. Ovo ovde. Na drugu stranu ipak. Jao, sve mi ispade. Iznervirao sam se sada. Tako, sad ću ponovo. Ovo je možda i čigra. Da. Može 100% se zavrti. Gde mi je četvrti deo? Jo bre. Ja sve sam pogrešno namestio. Ja, moram iz početka. Da. Evo ovdje ide 3 dela. Da. Sad sam shvatio. Kako je dobro. Okreće se, juhu. To treba na nekoj mekoj podlozi. Danas ste dobili čigru. Šta li će Koka sutra doneti?